I zdravo smo, ja sam Dule i dobrodošli u klip. Danas ćemo da igramo Euro Truck Simulator 2. Tako da, možemo da krenemo, palimo mašinu i da idemo šta prevozimo. Prevozimo ove ljuškare 11 tona i vrednost ture je 27.246 evra. Treba stignemo za 9 sati otprilike, tako da nećemo da se odmaramo, ok. Znači vidite, viljuškarići, ono, nema šta, znači ono natovareno kako treba, tako da eto, pičimo. Ok, dobro, super smo se izvukli. Znači imamo turu od 530 km, da, zaboravio sam da vam kažem da vozim na manuelni menjač, tako da, eto, znači, vozim u ovoj epizodi sa manuelnim menjačem i malo nam fali do 9, to jeste do 10 miliona evra, tako da eto, ok. Dobro, sada dajemo gas i to je to, uglavnom valjda ovaj lik neće da krene odmah, neće, ok. Dobro, sada skrećemo levo, inače dok je sada crveno svetlo pročitamo neki vaš, to jeste neko vaše pitanje, dobro, sada je zeleno, ok, dobro, staćemo negde pa ćemo pročitati neko vaše pitanje, ok, ovde je pravac, da, ovde će sada da bude crveno, ok, to je to uglavnom, neka ide polako kamion, da pročitamo neko vaše pitanje, da idemo. Dobro, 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 dobro. Dule, jel dobar kamion Volvo FH16? Pa jeste. Koliko si prešao sa kamionom svojim? Mislim da je preko 10.000 km. Da li je grafika poboljšana? Da, grafika je poboljšana, dobro. Dobro, počitat ćemo još neki koment. Samo, to jeste pitanje. Samo da izađem na neki pravac, ok. Znači imam sada... pikamo ovde samo tako. Mislim, ono, ne mogu da stignem pročitam sva pitanja, ali pročitat ću neka. Imamo sada, da, treba da prebacim ovo. Malo se navikavam na manuelni menjač, ali dobro, ono uglavnom nije loše. Snalazim se nekako, ovde opet crveno, tamo da pročitamo neki koment, ekstra. To je pitanje, ali dobro, nema veze. Ok, to je to uglavnom. Sada tamo dok ovo promenim da pročitamo. Kako ti ide kamion sam? Pa namestiš ga na tempomat i to je to uglavnom. Dobro, evo, krećemo sada. Proradio, dobro, kad će GTA 5 online? GTA 5 online? Pa GTA 5 online ću možda da snimam posle ovog klipa, ali vidjet ću, ono o tom potom. Ok, ovi likovi obilaze. Neka one obilaze, sreća im put. Ok, pa dobro. Dobro si mi salazim ovde, nego samo ja da vidim. Ok, buraz. Hoćeš ti ideš ili nećeš? Nećeš, da, zato što je ovde ograničenje 50, ok. A dobro, dok tamo on krene, mi da krenemo. Ok, malo je zeznuto to zato što moram da razmišljam za nekoliko stvari, znači da odgovaram na vaše pitanje i da vozim na manuelni menjač, ali dobro, ok. To je to uglavnom. Dobro, imamo sad ovde 520 km, mislim ono, to će mi da spičemo čas posla, nema šta. Ok, moramo samo polako ovde da vozimo, ne možemo tek tako. Ali dobro, opa, opa, gde ćeš čoveče, pa gde si ti pošao? Pa gde si ti pošao čoveče, opa. Što se tiče goriva, nisam gledao iskreno, znači što se tiče goriva imamo pola rezervoara, da, ovo pada zato što... kamion jednostavno nema snagu. Eto je to. Vidite kako sada prebacuje. Znači jednostavno na manuelni menjač morate ono da znate da udešavate kako da vozite kamion. Ali što se tiče startovanje, kamion je mnogo startniji. Znači vidite da on mnogo brže kreće sa prikolicom nego kod automatika. Ako ste gledali prošle epizode ETS2. Ali dobro, ovdje je ograničenje oko 80. Vozit ćemo ga toliko. Znači poštovat ćemo pravila saobraćaja. To jeste tu brzinu koju su oni propisali, kojom treba da se krećemo, da, ne smemo da preteravamo. Ne smemo da preteravamo, preterujemo i tako to, ok. To je to uglavnom. Idemo sad pročitamo još neko vaše pitanje. Dobro, sad je ovde sve pravac, nema šta, kamion ide ekstra. Imamo 500 km otprilike, što je nije loše, ok, gde ćeš čoveče? Da, znam da je grafika poboljšana, ok. Koliko si prešao, dobro, to smo rekli, mislim da je preko 10.000, možda i blizu 20.000 km, dobro.
Idemo dalje, da vidimo dalje, da li ima neko pitanje. Sada padamo ispod 500 km, što je super. Kaže, dole, kada će Far Cry Primal? Far Cry Primal će da bude najverovatnije sutra, ali vidjet ćemo. Dobro, teramo dalje, da vidimo da li ima još neko pitanje. Dobro, ovdje sve kao nešto. Dole, koju rame moram im preporučiš do 2500 dinara? DDR 3-ku, pa možeš da uzmeš, imaš 4 GB DDR 3 Kingston za 2200 dinara. Idemo dalje, da vidimo, imamo sada oko 480 km, super, pičimo. Dobro. Prvi, drugi, treći. Ok, da li ima pitanja? Nema. Čudno. A da, ovo sam ja odgovarao na neka, ok. Znači, ovo sada gledam pitanje ispod poslednjeg klipa, ono što sam stavio. To je gdje sam rekao da kačite pitanja, ok. Sad imamo 470 km, ovdje u uličenju 80, vozimo ga 80. Kako zaključaš brzinu? Pa na C, to ti je tempomat. Dobro. Dole, kupi GTX 960 Strix. Imaćeš od 60 do 110 fps u moguće. Samo zavisi na koja podešavanja i u kojoj rezoluciji. Ok. 460 km imamo do cilja, ono super, pičimo. Dobro, da vidimo ovdje kada će Minecraft preživljavanje. Minecraft preživljavanje je bilo pre ovog klipa, tako da, eto, bit će se neki dan opet najvjerovatnije. Pošto je sada raspust, ok. Super, ja postižem ovako da gledam. Pitanje da vozim. Dole, kako ti piše ograničenje? Pa zato što imam 1.2.3 verziju, imaš i na 1.2.2, imaš isto na krekovanoj verziji 1.2.2, možeš da skineš na torrentu. Ok, teramo dalje, imamo 440 km do cilja, stvarno brzo pičemo. Dobro. Da vidimo dalje od pitanja šta imam. Koji je key za ETS2? Pa key za ETS2 sam iskoristio, tako da nemam sada ni jedan key. Ali možeš da nađeš, mislim, ono, imaš i crack da skineš. Ako imaš crackovanu verziju, ja sam malo zabagovao. Ok, da vidimo dalje šta ima. Dule, da li ti radnici radi dok nisi u igrici? Ne. Dobro, ovo je baš dugačko pitanje, ne mogu da pročitam. Da li da uzmem 12 igara za PS3, zavisi koliko para. I to je to, a mislio sam da imam više pitanja. Dobro, ono je bilo prvi, drugi, treći, ali dobro, sve sam uglavnom pogledao, većinu ono koja su pitanja bila dugačka nisam. Tako da, eto, u sljedećoj epizodi ćemo najvjerojatnije opet čitati pitanje. Tako da, eto, to je to. Uglavnom, sada imamo 420 km do cilja, što je ni loše. Sada ćemo da vozimo do cilja, pošto smo pitanje sva pročitali. Inače, sada mi ide oko 50 frame-a, što je super. Najvjerojatnije ću, ide čak i preko 50 frame-a, čoveče, najvjerojatnije ću ovaj klip da renderujem u 60 fps-a, tako da, eto, idemo sada pravo, imamo oko 410 km, u sljedećoj epizodi najvjerovatnije ćemo imati preko 10 miliona evra, što je super, i posle te epizode, znači za dve epizode, kupujemo kamione, znači jedva čekam, ali dobro, sada imamo 400 km, što je nije loše, sada smo mali malo tangi sa gorivom, za 6 sati stižemo, a do sljedećeg odmora 9 sati otprilike, dobro, znači nema odmora, samo da stanemo, da se na tankiramo što se tiče goreva i to je to uglavnom. Još malo padao ispod 400 km, izvinjam se, što je super. E sada ovdje, pa imamo benzinsku stanicu, možemo ovdje da stanemo. Mislim, ono, super se snalazim sa manuelnim menjačem. Mislio sam da će biti problema, ali nije slučaj. Ali dobro, pikamo sada, super, sada imamo 390 km, ok. Odavno nisam igrao ETS2, mislim da ima ono 3-4 dana, mislim jeste, ono, streamao sam, znam, ali ono, seckao mi stream i jednostavno sam uzeo i izbrisao to, zato što je glupo ono kada mi secka stream, ja to ne volim, ali dobro. Imamo prihod od, u stvari ovdje smo izgubili 1535 evra zato što valjda nije našao tur, šta znam. Dobro, sada ćemo ovdje da se natankiramo i uglavnom to je to. Posle pikamo dalje, znači nema odmora. Opa, samo polako, to je to uglavnom, da. Moram da držim enter, čoveče.
Kako sam tu zaboravio. Ok. Pa da, ono, baš je užedneo. Šala mala. Pikamo dalje. Osma brzina, morat ćemo malo da spustimo. To je to. Da. Da bi dobio na snazi. To je to uglavnom. I pikamo sada, imamo oko 380 km, što i nije loše. Da, ne znam, trebao još da dajemo migavac, malo sam zabagovao, ali dobro. Oba. Počinjem da se navikavam sada na manuelni menjač, ono, okej. Mislim, ono, sada da mi date da vozim, ono, na automatik, ono, šta zezanje. Inači, kola isto, u stvarnosti da vozite automatik, daleko je lakše nego manuelni. Znači, može da mi priča ko šta hoće, mnogo je lakše. Imamo sada 370 km, malo smo ubrzali. Okej. Okej, moramo malo da usporimo. Da vozimo 80, zato što je ograničenje 80, to je to uglavnom, pick-up 80. Sada imamo oko 360 km, super, pičimo. Ja se osjećam kao da sam sada tek krenuo, ali dobro. Okej. Imamo sada ovdje neke malo veće krivine. Dobro, nije strašno, uglavnom. Pičemo desno i to je to. Inače, ako sam sviđa da izbacujem klipove u 60 fps-a, možete da napišete dole u komentarima i izbacivaću i dalje. E sada, kako sam namestio u 60 fps-a da mi ide, na ranije mi je bilo oko 40, pa jednostavno, koji ima Nvidinu grafičku karticu, mislim da od 600 serije pa nadalje, znači 600 serija, 700 serija, 900 serija, znači možete da podesite optimizaciju igrice i ono da vam bude bolji FPS, tako da, eto, znači i plus sam ja overclockao procesor i grafičku, procesor sam možda nekih 15 do 20% overclockovao, znači dobije 15 do 20% više na snazi, a grafička je dobila nekih 15% na snazi, znači toliko sam je overclockao da je 15% jača nego što je bila standardno kada sam je kupio, tako da, eto, to je super i sad ono sve radi ekstra. Ali dobro, kasnije ću možda da uzmem onu neku jaču grafičku, minimum GTX 960, eventualno GTX 970, mada više mi se sviđa da uzmem GTX 970, naravno, bolja je grafička za gaming, da se ne lažemo. Od 960-ice imamo sada 330 km, otprilike, zašto moram da kažem i to 3, ali dobro. Danje što je super, kada moramo da stignemo za 6 sati 40 minuta otprilike, pa dobro, ono nije loše, nadam se da ćemo stići ono na vreme i nadam se da nećemo imati, da imamo oštećenje kamiona i sada ne znam da li sam ovo imao oštećenje pre početka ove ture ili sam zakačio nekog, mada ne znam, vi premotajte klipu nazad pa vidite da li sam zakačio nekog, ja mislim da nisam, ali dobro, ako oni misle da jesam, neka mislim. Okej, to je uglavnom to. To je to, imamo 310 km, što i nije loše. Stani čoveče, okej, super. Inače, pitali ste mi isto kada ćeš dole da snimaš ETS 2 druženje, odnosno kada će da bude ETS 2 multiplayer. Pa ETS 2 multiplayer, pošto sutra ću snimati Primal, najverovatnije ću i sutra da organizujem ETS 2 druženje i Minecraft druženje, tako da, eto, znači ono, nismo stvarno odavno, ne znam koliko je vremena prošlo, pa prošlo je sigurno, ima 2 nedelje sigurno, ali dobro, imamo sada oko 290 km, ono super, evo vidite, kamion ide sam zato što sam ga namestio na tempomat, evo vidite. I tako ja vama pričam, kamion ide sam, znači ono nije loše, zamislite ovako do kraja puta, ono kamion ide sam, bila bi brate fora, ono stvarno, ali dobro. Mislim, gledao sam ja na YouTube, da, to sam zaboravio da vam kažem, gledao sam vreni na YouTube, ono da može da se namesti, ima neki mod, ali neću to u ovom serijalu da ubacujem taj mod, nego u ETS 2 serijalu kada budem pravio, znači ETS 2 serijal vezan samo za modove, znači tu ću da ubacim taj mod ako budem uspio, znači reč je o modu koji u kom preko navigacije nekako kamion zna sam gdje treba da ide i da skrene i da da gas i da oduzme, znači ima taj mod koji sam gledao. E sada ne znam da li je to ono fora, kao da li je neko igrao sa strane ili ne znam šta, ali vidjet ću da probam taj mod i ono ako bude radio to će biti super, brate, znači ono gleda kamion kako sam ide, brate, to je bilo ekstra. Ali dobro, mislim, ne mogu da kažem sigurno da li to radi ili je fora, ali kada ja budem probao, znači ono ja da vidim svojim očima,
na svom računaru, e onda ću da kažem da je to moguće. Mada, do tada to je neizvesno. Ali dobro, sad imamo 260 km, malo me glas jazi, izvinjam se. To jeste grlo, mislim sad glas. Ali dobro, sad imamo 250 km, pali smo ispod 260, ali dobro, imamo opet neko skretanje, da li da skrećemo, da li da ne skrećemo, šta da radimo. Ništa, pikamo pravo, da. Inače, uželeo sam se isto multiplayera, od kada nisam igrao, i malo pre sam isto rekao, znači i ono. I Minecraft druženje, ono, nije loše. Isto ću da vidim, da zakažem na Serbcraftu, zato što ono, za taj server vam nije potreban premium, a ono, super ima, super su Skywars mape, tako da eto, ja ono, volim da igram Skywars, mislim, ne, ono, zato što sam pro, nego ono, volim jednostavno, ne, ovdje treba, dostanem, nego zato što ono, jednostavno volim da se zabavim, tako da eto, i odavno nisam igrao Skywars, i odavno niste vidjeli kako film i tako to, ali dobro. Imamo sada 230 km otprilike, ono stvarno, ali stvarno super pičimo. I da, ovdje ima još neko skretanje, ali mi idemo pravo. Dobro, sada, da, rekli smo da pičimo ovo dalje, nema što, da, što, zašto bi skretao čovječ, ok. Nema svrhe, inače mnogo je ekstra igrati u 60 fps ETS 2. Ali dobro, sad imamo 220 km, znači ono i volan i sve. Je mnogo lakše u odnosu na 30-40 fps koliko je bilo, evo sada ide 60, ono zakucano, što je ono stvarno super. Ali dobro, imamo sada 220 km otprilike, što i nije loše, dobro sada smo pali na 210 otprilike. Opet imamo neko skretanje, ali nama navigacija kaže da idemo pravo, dobro. Dobro pre čoveče, inače jedva čekam 10 miliona evra, ljudi, znam da sam dosad, ali stvarno jedva čekam. Dobro. Ovi zastaje, ok, 80 km na čas je ograničenje, ljudi, prepravite se nekim update-om da bude 90 km na čas, tako da to je bilo super. Inače, kada ja kažem ljudi, mislim naravno na developere, odnosno na programere koji su napravili ovu igricu, odnosno na tu kompaniju koja je napravila ovu igricu, ne mislim naravno na gledalce, odnosno na subscribere, ali dobro. Imamo sad oko 200 km, ono, kad padnem ispod 200 dolazim do 100, a ispod 100, ono, dosta brzo pičimo do cilja, imat ćemo možda neki sat vremena da se uparkiramo, tako da to će biti zanimljivo sa manuelnim menjačem, ali dobro. Imamo sada 190 km, ovdje sada imamo neko skretanje, što znači da ćemo morati da se isključimo. Ok, buraz, da li ćeš da obilaziš ti? Da. Retarder, i da smanjimo brzinu. Da smanjimo brzinu. Retarder, koči. Koči čoveče, koči čoveče, koči čoveče, to je to uglavnom, okej, dobro, to je to uglavnom, i pikamo sada dalje, imamo sada 180 km, što i nije loše, preko 2000 obrte, ono, prebacim, ne želim da mučem motor do 2500 obrte, to je veće opterećenje, čak i u prvoj brzini kada je prebačen da bude automatik, on prebaci u prvoj brzini posle 2000 obrte, posle u drugoj, trećoj brzini, kada prebacuje u veću brzinu, on sve prebacuje na 1500 obrte, tako da eto, zamislite da prebacuje na 2500 obrte u svakoj brzini automatik, pa ono bi se upropastio kamion. Ali dobro, 170 km imamo do cilja, ovdje sada, ne, nemamo skretanje, pikom pravo, neka mašinerija, šta je ono čoveče, čekaj, 60 ograničenje, Sorry. Okej. To je to. Znači 60 treba da vozimo. Ovo je stvarno ponižavajuće, ali dobro. 60 km na čas. Vozimo 11 tona. Pa dobro, makar da bude 80, braćo. Znači ovdje je ono stvarno... Dobro, sada kamion ide sam. Dobro, 160 km imamo do cilja. Ono nije loše. Pikamo super. Da vidimo. 5 sati 47 minuta do... sljedećeg odmora, što je super, 150 km imamo do cilja, nema nešto sada saobraćaja, ali dobro, što je ono neka tamo antena u daljini, dobro, nebitno, kako izgleda ponižavajuće voziti 60 km na čas, znači onda ne mogu da verujem, ali dobro, piše nam da ćemo stignemo za 2,5 sata otprilike. Mislim, ono, kada ne igrate multiplayer, kada igrate single player, mislim, realno zabavnije je single player, ne single player, nego multiplayer, zato što igrate sa više igrača i ono,
mnogo je zanimljivije. Mislim, ne kažem i single player da je loš, single player je okej, ali ne može ništa da zameni multiplayer. Uvek su multiplayer igrice zabavnije od... To jeste, uvek je zabavnije igrati igricu kao multiplayer nego kao single player. Tako da, eto, imamo sada 140 km otprilike, što i nije loše, ono super je. Da li će biti, da, to veće ograničenje, o, sine. Dobro jutro, Kolumbo. Okej. To je to, ekstra. I, to je to. Nadam se da sam ga sada zaključao na tempomati, da neće imati problema. Inače, bit će glupo ako to nisam uradio. Mislim da jesam. Jesam, dobro. Pošto stalno ide ono 80, ne pada. Inače, da nisam zaključao... To jest, da nisam zaključao brzinu preko tempomata, jednostavno bi smanjilo brzinu, ovdje bi malo povećilo, išlo bi 83.4, ali dobro. Imamo sada 130 km do cilja, no super, pičimo. Ooo, ne da prevrnem kamion, čovječ, ono pred kraj. Ne bi bilo fair. Inače, što se tiče prikolice, uopšte nemamo oštećenja, što je super dobro, no kamion se ošteti, to ćemo popraviti u servisu. Ne vjerujem da će me košta više od 5-6 hiljada evra, tako da eto. Dobro, sad ovdje imamo skretanje sa leve strane, okej, nema problema. Evo ovdje, pazite sad ovo. Ovdje nisu dobro uradili put, vidite, malo kamion odskače sada, ne znam da li će onda se ošteti zapravo, neće. Dobro, super. Ovdje moramo, ovdje moramo da stanemo, da, i da damo migavac. Obično se tako uradi, ali to Dule ne razmišlja. Okej. To je to uglavnom. Super, znači navikao sam se već na manuelni menjač, da, uvek se naviknem pred kraj ture, na nešto novo kada ubacim igricu ETS2, ali dobro. I vidjet ćemo da ono kasnije u igrici sklonim ovaj virtuelni retrovizor i da sklonim ovo na F3, ovu navigaciju, zato što ima navigaciju ovdje, i da probam onda da vozim. Da vidimo onda kako ću da se snađem u igrici, e onda će biti realno stvarnosti. E, sljedeće što posle toga ću da uradim najvjerovatnije, da kupim volan. E sad da vidim da kupim sa menjačem, ne da kupim ono samo da imam da prebacim ono brzine na volanu, nego da kupim sa pravim manuelnim menjačem, e to će tek biti uživanje. I ima da u podešanjima da se stavi H menjač, sekvencijalni menjač je isto manuelni, ali menjate brzine preko tastature, a H menjač je da kada imate volan, znači kočnicu, i isto uz volan kada dobijete onaj menjač, kao na automobilu, znači ono, ali može isto da se podesi za kamion i imate ono da menjate brzine, tako da... To bi po meni bilo super. E sada ne znam kako će to da radi, zato što ima 12 brzina, a ono maksimalno može 6 ili 5, mislim da može 6 možda. Tako da ne znam kako će to da prebacuje, ali dobro. Uglavnom, u podešavanjem ono ispitat ću šta, kako, gde, tako da, to je to što se tiče daljih planova vezano za ETS2. Ovdje sam uključio sam retarder, čoveče. Čoveč, uključio sam retarder, isto kada sam streamu onu epizodu što sam izbrisao, uključio ja lik retarder i ja gledam zašto ono možda je 20 ljudi tada otišlo sa tog streama, ja gledam zašto ono ljudi odlaze, ja vidim da sam se zeznuo da sam uključio retarder, znači tada sam stvarno ispao bot neviđeni, ali dobro. Imamo sada prihod, sada nisam video, 70 km otprilike imamo do cilja, što i nije loše, da vidimo gdje mi idemo, čoveče. Ovdje, u Amsterdam. Pa dobro, neki brodići, nešto prolazi, ja. Nije loše, uglavnom vrijeme je odlično, što je super, imamo 9.855.836 €, što je stvarno mnogo ljudi. Imamo oko 60 km do cilja. Sada imamo prihod od 7.744 €, što je super od Miloša, hvala Miloši. Znači ono, ne mogu da verujem. Sada imamo preko 9.860.000 €, što je stvarno mnogo, ali dobro. Još malo ulazim u grad, da li se zapravo vidi cilj? Da, vidi se ovdje cilj. Dobro, sada imamo ovdje neko skretanje, preusmjeravanje na drugi deo autoputa i poslije imamo... neke manje krivine i to je to, isključujemo se s autoputa, ulazimo u grad Amsterdam i to je to uglavnom. Tako da eto, što se tiče spavanja, imamo se spavati zapravo za 4 sata koliko piše.
Dobro, to je to, snašli smo se ekstra, znači ne mogu da verujem da si i dalje u 60 frema, ali dobro, 40 km imamo do cilja, ej da, da li sada može kamion da ide sam? Ne može, nisam ga dobro namestio. Imamo prihod od 14.568 evra, što je super. Inače, da, ovo ne smijem da zaboravim da vam kažem, a to je da ću možda kasnije da budžim ili da kupim isti ovakav kamion svojim radnicima i isto da mu udarim ovako šaru kao što sam ovim, tako da to će po meni biti super. Znači mislim da svaki kamion bude isti kao ovaj, to će biti super i ono mislim da će biti zarada veća, ali dobro, mislim ono, više će moći da ponese tereta, brže će da ide i tako to. Ali dobro, sve u svoje vrijeme, imamo oko 20 km do cilja, što i nije loše, znači to su one krivine sada prolazimo koje smo malo pregledali na navigaciji. Zašto toliko bagujem? Ali dobro, ova sada tura je manja, možda će biti klip oko 25 minuta, eventualno oko pola sata, opet malo bagujem, ne znam šta mi. Vjerovatno je to zato što nisam snimao malo duže, ali dobro. Ok, znači sad imamo oko 10 km, ono brzo stižemo, nema šta, 3 sati 40 minuta otprilike do sljedećeg odmora, ali dobro. Inače, što se tiče ETS2, imam jedan challenge vezano za ETS2 koji ću da uradim uskoro. E sada, ne vjerujem da ću taj challenge, to jeste ne vjerujem da je taj challenge za mene, ali, odnosno izazov, ali ću da pokušam, znači challenge je nenormalno težak i ono, ako želite napravit ću uskoro klip, možda bude i posle ovog klipa, znači sljedeća epizoda možda bude taj challenge, ali dobro, vidjet ćemo, znači što se tiče tog challenge-a, dosta težak, kada budete čuli na početku klipa, kada to budem snimao, znači mislit ćete da to je nemoguće za mene, ja isto mislim da je nemoguće, ali pokušat ću da vidim da li ću moći uspješno da uradim taj izazov. Dobro, moramo malo da razmišljamo gdje da skrenemo, da se ne zeznamo, da odemo u pogrešan pravac, šta smo posle uradili, čoveče. Okej, malo sam se zeznuo, ali dobro, okej. Malo dobije sada na snazi. To je to, zeleno, zeleno, to. Ne, prebacuj. Vidite, ipak sam se sašao, pa nisam ja baš toliki bot. Dobro. Imamo manje od 10 km, da li treba da pričam uopšte, ali dobro, ovdje ograničenje 50, sada mogu ljudi da nas kazne lagano, znači lagano sada mogu da nas kazne, to, stigli smo ekstra, da li imamo još neki semafor, joj, čak do gore, brate, ne mogu da verujem, vozimo malo više od 50 km na čas, sada ne znam da li će da nas kazne ili neće, okej, ovdje imamo mi prvenstvo prolaza, dobro. Dobro, polako, to je to ovdje. Da, e, sada ćemo da vidimo kako se ti, sine, parkiraš. Sada ćemo da vidimo koliko se oko vodu nosi, ja. Opa. Joj. Super smo prošli, ne mogu da verujem. Rikvrc, to je to. Sada je sve kontra, nije kao na automatiku. Kontrole na tastaturi, znači na V idete unazad, a na S kočite. Okej. Ja se nadam da ćemo da prođe super. Inače, biće zeznuto posle za parkiranje, posle da ga vraćam opet. Jo, ne, sada nos da me srbi. Ne, nosu, nemoj sada. Da si igraš mojim živcima. Pa nije loš. Ovo će biti najbolje parkiranje do sada. Dobro, nemoj da budeš tako baš siguran, dule u sebe. Ne. Ne poklapa se ovaj ugao. Da. Moraš da ga vratiš i sada kada ga dule vratiš, ne smiješ nikako. To je to. To je to. Ja i dalje ne mogu. Ne. To je to. Ne mogu da verujem. Da li je moguće? Da li je moguće da sam ja ovo parkirao? Jeste moguće, to je to. Ja sam i dalje iznenađen. Nisam uvređen što kaže Šojić. Dobro. 38. smo level, to sam zaboravio da vam kažem. Tako da, to je bilo to što se tiče ove epizode i vidimo se.